S obzirom da se poslednjih par dana polemiše o tome kako je aktuelna situacija u akvamoritorima i sve gora i gora, evo recimo skoro se desilo da su im isključili struju. Kakav je vaš komentar na sve to što se dešava? Pa kakav je komentar? Sigurno da nije dobro da firma koja radi unapred pripremljeni plan reorganizacije, koja je bila na neki način u fokusu Ministarstva privrede, o kojoj se raspravljalo i na nivou sa ministrom privrede, doživi sudbinu da joj državna firma isključi struju, baš u trenutku kada treba da završi taj UPPR. I jednostavno možemo i mi iz lokalne samouprave, kao i ljudi iz 1. maja, da izrazimo negodovanje zbog toga što neko nije bio još malo strpljiv da se taj UPPR uradi do kraja. Inače, dugovanja za struju će biti sastavni deo tog UPPR-a. Mi smo pokušali da im obezbedimo agregat, da ovih nekoliko dana funkcionišu preko agregata, a na državnim službama, i evo pozivam i načelnika okruga koji kaže da je koordinator države u našem okrugu, da vidi šta može da uradi sa EPS-om da im se struja uključi.